Član 6. Znači, ovo je osnovni zakon o poljoprivredi i ruralnom razvoju. I ja ne znam da li se dobro čujem, pošto je ovaj mikrofon malo... U čemu je problem? Što kaže vaš kolega, nećete u Evropsku uniju, a hoćete i IPARD fondove. Ja pripadam Srpskoj radikalnoj stranci i naša politika jeste da nećemo u Evropsku uniju, ne zato što mi nećemo, već zato što to nije dobro, a nije dobro zato što su svi građani videli da je taj put predugačak i da smo se i suviše izmorili ka tom putu ka Evropskoj uniji i da umeđu vremenu ništa dobili nismo. Mi se samo plašimo da će i poljoprivreda biti upropašćena isto tako kao što nam je i upropašćena sva privreda, industrija i sve ostalo što je bilo od 2000. godine pa do dana današnjeg. Znači, bila je privatizacija. Svi dobro znate i poslanici iz vladajuće koalicije znaju dokle smo došli. Ja znam da vi imate, znači, zadatak da, naravno, branite to što branite, a mi nemamo zadatak da vam oponiramo zato što želimo da budemo pametni, već zato što želimo da vam kažemo da je ovo stvarno pogrešan put i pogrešan način. Ali, vidjet ćete vi jednog dana to nove pitanje, onda ćemo svi biti u istoj situaciji, istom problemu, pa ćemo se pitati ko će nama nadoknaditi sve ovo vreme i sve ove izgubljene godine. Jer imajte u vidu da od 90. godina u zemlji Srbiji traje neka vrsta tranzicije, propasti, nekih turbulencije i tako dalje. 26 godina mi živimo u neizvesnosti. Pa nemamo više vremena. Zamislite, 26 godina dete se rodi, pa do 26 godina završi fakultet, krene da radi, a u stvari ne krene da radi. Šta mi možemo više da očekujemo? Znači, dosta nam je svega. Kako da vam kažem, nemojte pogrešno da razumete. Znači, ne mislimo mi da vi kao ministar imate lošu nameru. Vi imate dobru nameru i vaša namera se vidi da je dobra. Ali, verujte mi, vi ste na pogrešnom putu. Ali, ako je već tako kako jeste, dajte onda, uvažite sve ovo što je, kako da vam kažem, sve ovo što je dobro. Od poslanika, ne samo Srpske radikalne stranke, ima ovde dosta ljudi koji govore iz drugih poslaničkih grupa pametne stvari. Ako ne možete da utičete na sam tok Evropske unije, onda makar utičite na ono što jeste do nas, a to je kada su ti rokovi u pitanju. I ne može ta Evropska komisija isključivo da govori o rokovima da li je nešto 5 godina. Zašto se niste izboksovali, možda grubo rečeno, zašto se niste ispregovarali da to bude duži rok? Pa, na primjer, ako se kaže da taj koji koristi sredstva mora da se isključivo bavi 5 godina tom aktivnošću, da li je to malo neozbiljno i prekratko za poljoprivredu? Pa jeste. Jer ako zasadimo jedan zasad, mi tek 3. godine, odnosno 4. godine, od njega možemo nešto da tražimo, odnosno da ubiramo neke plodove. Pa zar nije 5 godina mnogo malo? Šta to znači? Tu se postavlja jedan rizik. Da će naš čovek uzeti određene... Molim vas, ministre, ja vas molim, ovo su, verujte mi, za vas dobre instrukcije, jer dolaze sa terena i dolaze iz iskustva. Pa vam zato kažem, ako smo mi dobronamerni, budite vi i prema građanima dobronamerni. Pa kažem, da može biti zloupotrebe, ako neko uzmi, vi ste ga ograničili na 5 godina, trebalo bi da ga stavite, da taj rok produžite na 10, jer postoji šta? Moguću zloupotrebe, da jedan naš čovek, ali taj naš neće dobiti, verujte mi, vi dobro znate. Vi ste tamo stavili da je uvek jedan inokosni organ odlučuje. Direktor uprave za agrarna plaćanja i ministar uglavnom odlučuje. Ne mogu ni oni da odlučuju, mora da odlučuje komisija. Shvatate li? I sada, ako je nešto 5 godina, to je mnogo kratko. Znači, neko može da koristi, jer ima veze u ministarstvu, uzet će to, uzet će 2 miliona evra, nakon 5 godina on će to prodati. Kome? Strancu. Tu se mi bojimo da će doći do zloupotrebe. Hvala.